žene koju voli. Koga to boli dok u manastiru stojim, njega sada nema, on više ne postoji. To šatna tu sjecaj, izgovaram molitvu, poljubio sam bijelog anđela, ikonu, 3 prsta, će me uvek sećati na brata, 3 prsta izgled svog jebenog rata. Bože, učini da sa zemlje ja nestanem, ili da te mrzim, neću moći da prestanem. Razum pun besan i glas mi se stegao, neka svi pamte ovo što sam rekao, da otišao bi dole i opet se ponorio za brata, za Srbiju, do smrti bi se borio, ne bi se sklonio, sakrio i bežao, u lok prvi na polumesec bi ih ležao. Ti si mi primjer, brate, ponosim se tobom, ja branit ću svoje, zaklinje se Bogom. Se šetam, ljudi se bojim, želim da nestanem, da umrem, da izgorim. Sada ostalo nas dva, nekad bilo nas je 3. Dobru rimu pisali, na nogema su dizali. Našeg brata nema više, rime niko ne piše zbog nekog drugog. On je prestao da diše, jedna suza polako niz obraz mi ide. Očisti da nemaju, neka svi me vide. Gledam ka nebu, hodam usporenim koracima. Svoga brata tražim među užarenim oblacima. Pogledom ga tražim, a sa korake prati. O bratu ćemo pevati, ovu priču shvati. Zajedno smo odrasli, on bio je kao mi. Zajedno pevali, a kad se sada izgubi budućnost i porodicu zajedno planirali, ni sanjali nismo da je neće imati u očima djeteta. Njegov pogled tražim, mnogo sam ga voleo, neću da zaboravim sećanje na sve. Lica moga brata tu boko u sebi, čujem zvuke rata. Je kucnula ko mene rapa prolazi, sam u domu, pomoć niko mi ne dolazi oko sebe. Sada mrtva tela gledam, a kad se da se ruši, ja neću da se predam. Kroz misli mi prolaze slike dva brata, ja nisam zaraz prima zbog jebenog rata. Napunih okvir, na njih krenu sam, stisnuo sam zube i počeo da pucam. A zašto ste nas napali, zašto ste nas birali? Živeli smo sreću, lepu zemlju smo imali. Srbijo, ovo je za tebe, sestre i braću, još par sekundi svoj život daću. Izgubio sam sve, nije mi žao, znam da ćete nastaviti tamo gde sam stao. A vama, braćo moja, sve najbolje želim, iako bih voleo sa vama to delim. Ja sada idem, sa vama uvek ću biti, u obećanoj zemlji svoje snove ću sniti.